Splitu, pa... Pa ne znam, ja. Trenutno snimamo Step Up 7. Čekaj. Dva u... De, brate, brate, vam, brate. Čekaj. To je kad je djete neživljeno. Helen! Malo sam čupava. Imali smo sad probu i blic mi ovaj smeta. E, imali smo probu i mrtve smo umorne. S tim da ja nisam dva dana spavala uopšte. Super da mi ovoj prostori. Mi inače, nećemo reći ništa. Ovo je neka najava da nam dođete na predstavu. Najavla. Najavla. Jak šmar. Ovo je moj žarzo. Ovo je moj žarzo. Ovo je moj žarzo. Majstvo skoči.